oba dela, izvini, kako se zoveš? Izvini što sam tu slobila sa oban i zato što ne... Ti si supruga Slobina. Supruga. Ne znam, ne. A čekaj, tebi treba momak da uđe, tako ovde? Andrej. Andrija. Pa treba je da uđe. Neće. Divna, sad se pokazalo ko je ko. Čekaj, reci mi, Andrija... Znate, nisam moram uvijek, nisam zapamtio, ti me pršao, šta li je Miljana? Ne, ne znam ga. Ne znam ga, ne. Nije Andrija na kog sam ja mislila, ne. Ti si je nominovao. Čekaj, ili si ti imala dečka kad je Sloba prevario s ovom ili s Lunom ili posle toga kad si saznala? I posle si našla momka? Da, mi smo se pomirili, tamo bivši dan. Kao bili su zajedno pa se... Čekaj, pričat ćeš mi, ta priča je komplikovana sa njima. Ta priča je za mene, kako ona, kako ona je za druge ljude, jedna. Čekaj, a sa Slobom... Treća. A sa Slobom, Kija, joj ćeš da se mireš? Kada si treća? Nikada. Pa to ti ne treba, ali imaš dece s njim? Dece, ali imaš njim? Pa digne ruke toga, šta će ti to u životu? To ti ne treba. Strašno. 93. A ja tu Lunu ne razumem. Mlada devojka, kako može da bude, znači ne ceni i ne poštuje dovoljno sebe, čim može nekome da bude druga, ja to ne mogu da razumem. Ili sam ja glupa i ograničena ili... Da se venčaj, mi ćemo svi da idemo na svadbu. Molim? Da li ona je znala da je čovek oženjen kada se smuvala sa njim? Jes. Pa na što to liči? Ali ona je rekao neću više ovu prvu ženu. Pošto se nije razveo, u realitiju je rekao, što i nije rekao pre toga. Da. Kaže, zaljubio se. Zaljubio se. Za 10 kila ovo probira. Dobro. Sad vremena se peku. Previše mi je ovo. Ti nikako da legneš. Ti već sve pola sata reče lako noj. Stavi za kreta. Slada. A vi ste čija mama?